Selo Bakra i Ljiga, porta crkve i mnogo uniformisanih četnika. Svi oni čekaju da još jedan rodoljub položi zakletvu i postane četnički vojvoda. Pozbog junaca. Složni su u tome da on ispunjava sve uslove za ovu titulu, a on je Bora Đorđević. Kada su svi ušli u seosku crkvu, ceremonija zakletve je mogla da počne. Sada će sveštenici da urade prigodan čin i naš brat da položi zakletvu pred čitavim srpskim narodom. Od Topole, pa do ravne gore. Posle molitve rodoljub Bora Đorđević zakleo se na odanost srpskom narodu. Usledilo je fotografisanje, aplauz u crkvi i dodela gramate, a onda i kratka ceremonija ispred crkve. Pa čuva Srbiju! Živela Srbija! Dame Spolano! I dok se utisci još nisu slegli, slavni roker nam je objasnio zašto je baš on dobio ovu za njega veoma značajnu titulu. Na front jesam išao, nisam pucao. Borio sam se sa onim što najbolje umem. Pevao sam. Dizao sam moral jedinica na frontu. Sa Ovčara i Kaplara pesma stara. Kaže da mu ništa ne pada teško, jer nema dostojne protivnike. Amerikanci jednostavno ustane od straha i pobegnu 200 metara i ukopaju se u brdo. Sklone se. Pa nam ponekad poture Pakistanci koji viču GG. A to GG znači, izvinite, što smo ovde, što smo na vašoj teritoriji, znamo da je to vaša zemlja, mi smo ovde slučajno slobodno prođeni. Porodica Bore Đorđevića podržavala ga je u vojvodstvu, a mi smo ga pitali da li ova titula sa sobom nosi i neke nove obaveze. Moje obaveze se ne razlikuje, ostaje da budem Srbin jednostavno. Za kraj nam je objasnio i da je ova titula obavezujuća i da će se još više truditi da bude častan Srbin i da će svim silama braniti svoju zemlju. Prvi korak časti, kako je rekao, pokazat će svojim novim albumom koji izlazi uskoro.